Šta je to dobila Rose? O, to je malena čokoladna figurica jednoroga. A šta ima Tyler? O, kod njega je figurica već malo veća. Srednje veličine. A ko je dobio ogromnu čokoladnu figuricu? Pa to je Jill. Blago njoj. Dobro, onda ja počinjem, jel da? Kad već imam najmanju figuricu, odmah ću je probati. Unutra je čokolada. O, to je tako ukusno. Sad ću slomiti figuricu. Ogo, kako se cool rasteže. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Da. O, cool. A šta je u mojoj figurici? Hajde odmah da saznamo. Slomit ću svog jednoroga. Hajde. O, unutra je šećerna vuna. Cool. Ja to jako volim. Da. Oduševljen sam. To je mnogo ukusno. Hoću još. O, gledajte, imam brkove od vune. Tylere, tako si smešan. Odakle ti ta odeća? Ja sada nisam samo Tyler, već Sensei Tyler Kija! Moja ruka! Jillin jednorog je bio mnogo tvrd. Dobro, onda ću pojesti svoju bradu od vune. Ne brini, Tylere, sama ću razbiti svog jednoroga. Da! Kako sjajno! Wow! Unutra su Skittles bombone u medu. To je tako slatko. Ne mogu da verujem. O, i čokolada je prelepa. Baš mi se sviđa. Ljudi, navalite. Ja samo ovo sve neću pojesti. O, da, preukusno. Hoću još. Šta? Nema više Skittlesa? Pa dobro, onda ću pojesti čokoladu. Blago meni, ja sam u slatkom raju. Pojela sam previše čokolade. Ups, pa dobro, dešava se. Kakvo malo pakovanje Oreo kolača, ali izgleda slatko. Jill je dobila srednje pakovanje, a nije loše. Ali najveće pakovanje kod Tylera. Cool. Dakle, Rose opet počinje. Da vidimo šta je u kutiji. Jedan mali kolač. Ali tako je ukusan. Nisam ni očekivala. Cool. Sad ću da probam sve zajedno. Bacam u vis i... Ups, Tyler je odlučio da uništi Rosine nade i uzme joj keks. To nije fair. To je njen Oreo, a drugi ga ne smeju jesti. Odlično, pošto Rose već probala, sad je red na Jill. Ona jedva čeka da proba, jel da? Sada ja! Konačno ste me čuli. Okej, na mene red. O, ja obožavam Oreo, jel znate to? Sa ovakvim ukusom još nikad nisam jela. Ali hajde da dodamo malo mleka. Tako će biti ukusnije. U stvari, treba mi puno mleka. Da. A sad ću staviti sve u rernu. Sad čekat ću malo. I još malo. Hajde. O, jeste li čuli zvuk? Moj Oreo je već gotov. Sad ću ga izvaditi. Pogledajte kako je postao sočan i velik. Odmah ću probati. Da, upravo takav sam i htjela. Neverovatno. Blago meni. To je najlepša kombinacija na svijetu. Oreo i mleko. A šta može biti bolje? A šta je Tyler smislio? Ne razumem. Sad ću vam ispričati svoj plan. Dakle, imam ogroman Oreo. Treba ga izmrviti. Tako je, odlično mi ide. A sad ću rasporediti sve po kalupima za sladoled. Da, a posle prelivam sve mlekom i stavljam u frižider. Hajde. Kalup ne staje. Okej, onda ću samo preokrenuti frižider. Tako je savršeno. Zatvaram i čekam. Uskoro će se moj sladoled stegnuti i bit će tako ukusan, vidjet ćete.
Da, dugo će morati da se čeka. I kad će se već stegnuti? Pronašli ste već 100 zabava? Možda je sladoled već gotov? O, da, jeste. Hajde, brzo probaj i reci kakav je. Rose, hoćeš? To je nevjerovatno ukusno. Jill, i ti drži. Imam još sladoleda. Nije mi žao. Volim da delim sa svojim prijateljima. Napravio sam nevjerovatno ukusan sladoled. Uzmite još. Nije mi žao. O, to je najbolji dan u mom životu. To je prelepo. Jill, hoćeš još? Da. Je li ovo san? Ja sam oduševljena. Tyler, hvala. O, još sladoleda. Kako sjajno. Devojke, jeste spremne za još jednu porciju? Hajde, jedite. Ups. Preterao sam. Ali nema veze. Sad ću i ja pojesti. Ili vi možda želite? A? Oho, kod Tylera je malecna flašica želeja sa ukusom Huba Bube. O, a Rose ima srednju flašu želeja sa Skittlesom. Cool, to će biti super. Wow, gledajte. A Jill ima ogromnu flašu želeja sa ukusom Mentosa. Ok, dakle Tyler počinje. Njegova porcija je najmanja. Dobro. To je pošteno. Odmah ću probati. Da, to je tako ukusno. Napravit ću balon. Kako mali balončić. A sad ću napraviti štene od toga. Gledajte, uspeo sam. To je tako slatko. Wow, Tyler, a daj meni. Stavi na ruku. O, tako je mekat. Ups. Pukao je. Jao, sad mi je cijela ruka u žvaki. Izvini, Tylere. To je tvoje? Ok, a sad ću ja probati svoje žele. I stiskujem ga. Oho, kako puno bombona. To je nevjerovatno ukusno. Mogu da jedem i još jedem. O, da. Hej, a što se vi smijete? Pa da, dobila sam alergiju na ove bombone. Ali pošto se Jill meni smeje, sad ću je naučiti pameti. Oho, izgleda da će sada između devojka biti bitka. O ne, Jillina flaša se probušila. Jill, brzo probaj dok žele nije iscurio. Wow, koliko Mentosa. Sada Jill ima ledeni dah. To je prava supermoć. Kakva fora. A šta ako pojede još više želeja? Sad ćemo proveriti. Nemoguće. O ne, zaledila je Rose. Jao, treba spasiti Rose. Imam fen. Da, sad ću je zagrijeti. Eto, uspelo je. Sada Rose više nije zaleđena. Jill, ovo je bilo previše. Pa da, izvinite, nisam namerno. To je ipak moja supermoć. Jesu to Doritos? Čekajte, ali to je ljuč čips. Rose, blago tebi. A Tyler je imao manje sreće. Jao, a Jill još manje. Biće teško. Koliko li je tamo čipsa? Cijela gomila. Dobro, hajde da počnemo sa Rose. Ona ima jedan mali komad. Da, sad ću probati. Pa normalno. Sad je moj red. I ja imam više čipsa. To je tako ljuto. Hajde. Čekajte, sve sam pojeo? Nema nikakve reakcije. Ja sam sad ja? Dobro. Sad ću da probam. Tako se plašim. Imam tako mnogo čipsa. I sigurno je jako ljut. Treba što brže pojesti sve. Inače, meni uopšte nije ljuto. Možda su nas prevarili. Ups! Jao. Rose, lice ti je potpuno crveno. Jao. I Tyler je pocrveneo. A šta će biti sa Jill? Iz usta joj izlazi vatra. Nemoguće. Ovo je bilo veoma moćno. Jill, tvoja kosa. Hej, a šta ti ovdje radiš? Odlazi, Tylere.
Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!